Ne kuli. Žena odjednom. A čovječe, cilj da diskvalifikuje Pička tebe. Mene materina. Ne može, sad hoće tebe da diskvalifikuje. Jesi ti bolestan čovjek? Kao uzima ikon. A to je mene. Cilj. Pa to je radno mene stalno. Roditelje, sestru. Kristjan, ma i meni stalno. Će sigurno da ih ukune. Da, pa što... Daj majke ti ne može. Ona da može da ukljela sebe da bude dana. Da sluša. Daj majke ti rođenu. Cilj je sad, ne može, vidi da ne može meni ništa. Pa hoće tebe sad da izrazludi. Svati jebote, znam je cijeli život ja. Jesi ti bolestan? Sam se sprdaš, uvatiš se za kurac, kažeš u kletme da naraste malo kura. Nije jebačica! Sestra ti je kurva! Sestra ti je kurva! Stiđi se! Tužbu si dobila od Zoline mame! A sad ti ide tužba od moj! A sad vami ti je napravljene dve tužbe! Večeras smo potvrđeni papiri, pokazani u pozivu, a predano jutro sve kapi! Za tebe smo potpisali jutro! Sestra ti je ništa mi ne mogu! Dve tužbe! Okej, na sve ovo! Ali pokrenuta ti je tužba što si ga štiklama u glavu. Udarala i za ovo što se device radi. Mene ne može ništa. Ja dobio tužbu. A tebi na matoru i sve. Bosa pokrenula tužbu. Teške tijele se ozljede. Da, da, isto. A? On njoj će tljun da otkinu. Aha, da, dobro. Da, i to ćemo upisati još. I to ćemo. Dve tužbe smo ti jutros popisali. Tu na kapi, jutros. Sestra ti je kurva. Govori. Još govori. Sestra ti je kurva. Poslednji, veruj mi. Još. Poslednji, veruj mi. Još. Poslednji, veruj mi. I tebe je ovo prevaranta. Poslednji budi. Što se treseš? Šta ti je? Što se treseš? Pa na koljenima si me molila da ti oprostim riječi za moje. A meni je porodica sveta, vidi šta na Uskrs izgovaraš. Vidi šta na Uskrs izgovaraš. Videli smo kako ti sveta i Uskrs i porodice. Govno. Govno, dve tužbe. Dve tužbe. Dve tužbe. Ja baš. Ja poznat po tome. Da plaćam po kapijama. Ja poznat. Ja poznat po tome. A de, da plaćam po kapijama i gutam tablet. Ona hoće da diskvalifikuje i njega i mene. Ona sve sad nas da diskvalifikuje koji smo mi. Dobro, šta vam je? Pa znam na pamet njen mozak, jebote. Ako je zna, iko znam je ja. Vidi da je sad ne fermam, ništa čula je vjerovatno i na pozivu šta je bilo, mada to, nije možda cari, ni čula se. To, kako ti inteligenta ne kapiraš to ješ? Ne, zato što meni nema to. Meni kad se porodica spomene, ja bi to podavio ko pačan. Jebi ga, nema ja isto, nemoj. A naprije sam uvažavao nešto drugo. Ne kad ovdje mi neko se spomene porodicu, da mu psujem do iznemoglosti, a ne jedno jedan put, nego ga psujem do kraja. Dok možeš. Do kraja ga psujem. Razumiješ, ko Dalila u svakoj svađi me prebaci ono što mi je rekla, prvi put za porodicu, za sestru, za ne znam šta, i udaram. A nemoj to, ona traži od tebe, nemoj to, vjerujem. Ja, tako i za nju, a ja sam se zaklao da više psovat onako sam psovo neće. Ja da radim od njih jadne. A od sebe monstruma, nemoj to. Nema šanse. Njoj je bio cilj, ja ti skočim da daš. Jel ja psujem, ja psujem, ja jebem od 13. stoljeća ti plene. Ja slušam kako ona njega nagovara. Ja slušam kako ona njega nagovara da on dođe kao da kaže caru kao šta je bilo, znaš. Ona hoće da isprovocira. Da, pa volio bi da ruku spusti na mene da ga ko igračku rastavim kolego kockicu. Ali ako spusti ruku, ali bez ništa, da ti priđe ovako, imam pravo prići. Razumiješ? Znaš, ne može. A žena dođe mi izgovori već, neki drugo dan. Onda ja druže, onda mi ovo izgovori, klekne na koljena i plače i lovi me za nogu. Ja nije dorba, ali nisam joj dao ja kurac, put, nije dorba, ali ja kajem, sa mnom si završila. Ludi. Obratio joj se nisam. Šta ti je, bez Zolanderovog kursonija, ludi jebote. Šta ko, tamo vam uopće nisam registrirao za štaku, nešto bez veze vrtio i stavio, naslonio ju nazad. Kaj ne, Belegija Zolanderova, odmah ludi, šizofrenija jebote, šta ti je? Bila da znam, sero, ti spametan, kao reci mršu pičku matru bolesnice, na ko ti jebe materi, kraj priče. Pa rekao sam, nisa i ništa drugo. Nemoj da te dovede do ludila, pa tako, tako sam čuo rada sa Golubovićem prošle godine. A da, ali hoće, sa mnom ne možeš, da sam ja mastermind za te stvari. Jeboga, ti prošle godine. Naš kako bi, naš kako bi, znam ja da bi, znam ja da bi, ali cari, nemoj ti biti toliko neinteligentan, bolite. Ja sam kriv što sam došao na mjesto da ti, ko je kakva stoka, mogu svetinju spominjati. To je problem. Razumiješ? Znam, ali car, zato ti kajem. Ja kad vrijeđam, vrijeđam, razumiješ? Neko ko me uvrijedio ili nekoga ko se dira? Direktno, da. Razumiješ? Ovo su ljudi koji su i ovo i ono. Meni nicu moji jedno slovo za dve godine mog realitija moja porodica nije dala javnosti. Nikad. O jednom učesniku nisu rekli slovo. Mogli su samo reći pozdravi svih. Oni meni sad napišu pozdravi svih. Razumiješ? Nikad ni jedno slovo. Kažu meni kad dođem, kad izađe napolje, mama mi kaže, slušaj, sad, to gori, to. Vidim ja, pa joj je sad. Zola dođu. Car, budi ti pametno u situaciji, pa nisi ti glup, jeboga, ti da ne kutaš. Ma ne može me, vjeruj mi, ne treba šta ja tu, dida me Miljana diskvalificira, pa vidio sam ja prošle godine to. Opeko se ja na to. Opet ćeš doći plakat mi na koljenima da ti oprostim. A mogu ti samo kurac u usta gurnut. E, da, da. Na kolenima i
ići će se, ćerko moja! Dve tužbe smo jutros potpisali, evo sad će ti čovjek reći u pozivu. Evo sad nek ti kaže u pozivu. A pusti da ispričam ja. Evo dve tužbe koje su podnesene na Matoru, na Đedovića, na sve ono. Ovo tebi treba, Robija. A tri puta mi dolazi govno i klekne. Klekne i plače. Plačeš i klečeš preda mnom. I obratio ti se nisam od tada, ne diram te. A rekao sam ti kako mogu. Da ti uzimam terapicu, da ne spavaš ovo, ono da te odavde storpediram za tri dana. Razumiješ? Pa da, da, krsti se. Krsti se, uzimaj te kao sjetit ti klan. Sjetit će se mene. A ti da možeš sjetit nekog prokleti, ti bi proklala sebe da budeš sjetit normalna. Sjetit ćeš se mene. Sjetit pa moja ćeš porodica mene. Je svetinja. Zapamti to su čisti ljudi. Sjetit ćeš me se. Razumiješ, nikad nikog od vas nisu pomenuli jednu izjavu dali za bilo koje novine, sjetit bilo koji medijima. Razumiješ? I ti cela porodica car, sjetit ćete šta, me se. Šta da se sjetimo? Sjetit ćete me se. Di, kad budeš u zatvoru u Lubnici, da ti počaljemo kilu banana. Zapamti današnji dan, sjetit ćete me se. Evo ja, ti meni to želiš, ja tebi i tvoje porodici 1400 eura avalim. Evo to ja vama hoću. Čekaj. Ja vam opraštam 1400 eura. Eto to, ti moje porodici, ja tvojoj dam somaj 400 eura. Da žderete. Šta ti je, ali majka bila? Šta ti je majka rekla u vezi toga, u vezi tvojih svih odnosa celokupno, u vezi tvojeg boravka ovdje i sve?